U zgradi Doma vojske izvode se građevinski radovi na rekonstrukciji prostorija, ali i sale koja ima oko 650 sedišta. Zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić očekuje da svi radovi budu završeni do leta, a prioritet je da posao bude kvalitetno urađen. Ova sala u kojoj se sada nalazimo nije bila ugovorena početnim ugovorom. Ona je dogovorena kao rezultat razgovora koji su imali naš gradonačelnik i premijerka Ana Brnabić u to vreme. Krenuli smo od poda, kao što vidite radi se o košuljica, instalacija. Trenutno se radi i zamena krovne konstrukcije, možete vidjeti iz polja, ali i ona sedišta, mislim da ima 650 sedišta u ovoj sali, se repariraju, neka se ubacuju nova, kasnije ćemo da razmišljamo svi zajedno o ovoj opremi. Ovo je najveća sala koju Pirot ima i zaista mislim da ona treba da bude dobro renovirana i dobro opremljena. Svoje prostorije u renoviranoj zgradi imaće Pirotski upravni okrug, galerija, turistička organizacija, biblioteka, start-up centar, ali i neka udruženja, najavljuje Colić. Ja mislim da ćemo za nekih meseci, nešto dana već imati završen onaj drugi sprat i zaista trenutno razgovaramo sa distribucijom o priključku na struju, priključak na internet i sve ostalo, ostale finese koje gore moraju da se završe kako bi prostor bio funkcionalan. Mislim da će on biti za nekih mesec i nešto dana po rečima izvođača radova, međutim, da bi se ono gore koristilo, mora se napravi koridor ovde, što nije baš lako. Videli ste koje sve vrste radova, meni je drago kada vidim veliki broj radnika ovde, rok jeste probijen. U petak će biti održan sastanak sa predstavnicima Ministarstva kulture koje je finansiralo radove sa više od 4 miliona evra. Cilj sastanka je procena u napredovanju izvođenja radova. Ministarstvo turizma i omladine finansiralo je nabavku nameštaja za start-up centar.